Anju u Belotić, da vidite etno selo i da vidite koliko je ljubavi tu ugrađeno. Evo kad ovako stane voz na ovoj stanici, da kažemo našim gledalcima gdje se mi to sada nalazimo i kakva je ovo stanica. Čujte, ovo je opština Vladimirci, znači selo Belotić, nalazimo se negdje oko 20 km od Šapca, 90 km od Novog Sada, 40 km od Valja, znači neka otprilike sredina ajdrazemne Srbije. Inače, ovaj kompleks je, ovo je etno prostor, jedan mali Kneževi konaci, u okviru restorana Kneževe večere. Kažete mali, kako izgleda kad je velik? Pa mislim da još što treba da se uradi ovde. Kad je počelo? Ovo nije moglo preko noći ovako da nikne? Pa nije, ovaj deo konaka je relativno brzo urađen, neke 4,5 godine, a restoran je već 22-3 godine na onom prostoru tamo. A čija je ideja bila? Pa ideja je moja bila, to je neki sam koji sam stavio možda kao dete. Kažem, eto nešto da se ovako uradi. Drugo, mislim da ugostiteljstvo više nije kao nekada što je bilo, da ljudi dođu popiju piće, možda eventualno nešto od hrane, upute se dalje, hoće da provedu neko vreme, da im bude lepo, da im bude prijatno. I samim tim osjetio sam potrebu da treba ovako nešto uraditi. U početku to je bilo možda u manjoj formi, u manjem obimu, ali dan po dan, objekat po objekat, eto, stigle se da ovdje. Jel smemo ovako po travi? Može slobodno, odlično i lakše nego da idemo. Spomenuli ste dečaštvo vaše, a čuo sam priču da kuća gdje ste rođeni, dvorište, ima lepu istorijsku priču i pozadinu. Jeste. Ja sam rodom iz dvorišta, to je Pocerin na nekih možda 15 km vaznične linije. Kažu da je Miloš Obilić rodom iz tog mesta i postoji jedna legenda, jedan kamen veliki u jednoj poljani, kažu da ga je bacio sa ramena tamo. Koliko ste ovdje legendi sačuvali u ovim građevinama koje ste postavili ovdje? Jako puno legendi, jako puno znoja, jako puno rada. Svaka ova kuća, svaki ovaj objekat ima svoju priču, verite. Ja sam iskupljao većina ovih, znači ovaj prednji deo je više muzejski. Znači ljudi da obiđu, da vide te postavke, da vide alate, oruđe, čime su ljudi radili u nas možda za 100 godina. Ovaj zadnji deo je više komercijalno, nešto malo ima za prenoćište, dole za pecanje, za roštilj i tako. I kažem, skupljali smo, ove su kuće, većinom su sa Golije, znači taj golijski deo dole i autentični su i može i to daje lepotu. Vidimo ovdje nekoliko vrsta krovopokrivača. Ima crepa, ima slame, ima trske. Zastupljena cijela Srbija. Pa da, ljudi su unazad, kažemo za 100 godina, možda svi objekti egzistiraju i ljudi su tada bili dokoni, a drugo bili su jako snalažljivi i koristili su materijale koji su bili u okolini. Evo ova kuća, na primjer, je stara nekih 180 godina, ali verujte, svi materijali su skupljeni možda na 300-400 metara oko kuće, oko objekta da je građen. Počevši od slame, samih ovih greda, drvenih, tako da se ljudi jako dobro snalazili, koristili su materijale, one koji su bili pri ruci da bi što jeftinije i što lakše uradili objekte za stanovanje. Kako je izgledao transport ovih objekata, ovih kuća? To je priča za sebe. Te kuće su obično negde dole gde je nepristupačno, tovali smo na volovske zaprege, pa na traktore, pa sa traktora na kamione. Svaki ovaj detalj, znači svaka daska je morala da se rasformira, da se rastavi, pa ponovno da se sastavlja ovdje. A koliko vas je sve to držalo, ispunjavalo dok ste dovozili materijala ovdje i dok ste čitav ovaj kompleks gradili? Znate kakav je to osjećaj kad neki objekat koji je puno star i koji je donet možda 300 km od nekud i vi ga sastavljate ponovo ovdje i kako postavljate jednu po jednu u gredu, on raste i onda raste i vaša želja da to što pre sagradite. Verujte da je bilo
da je bilo dana kad radimo do 9 sati uveče mrak, upalimo reflektor samo da bi više uradili, da bi što pre vidjeli kako će to da izgleda. Znate ko je živao u kućama? Ovo znam. Živjeli su baka i deka, ona je stigla, znači, selo Devići, mislim da se zove negde okolina gore Ivanjice. Živjeli su deka i baka i čudna je to priča. I sin i snaja i unučad su živjeli možda 50 metara ispod njih u jednoj planskoj kući koja je sasvim pristojna za onaj prostor tamo. Međutim, oni su živjeli u njoj i umrli su njoj, nesjetila se iz sela. Kako su zime bile? Kako su zimovali to? Zato, tamo su jako oštre zime, ali oni su to prilagodili, same građani su prilagođeni tome. Ovi prozori sada ovdje što su, nisu bili baš tih dimenzija, bili su nešto manji. Nije mogla hladnoća da uđe unutra, iako su mali objekti, to su objekti, najveće kuće je tamo možda 5x4. Tako da lako se zagreje. I ovo je bilo ognjište baš unutra da se i ložilo u samoj kući. Koliko vam je plac, koliko je imanje? Ukupno nekih 3 hektara kompletno imanje, ali korisno prostor negde oko 60 stari. Znači ovo što sada koristimo je nekih 60 stari, a ovo je dole, ima jedan deo voćnjaka, ovaj deo je pašnjac dole, sad planiram tu malo ovaca nekih da nabavimo i tako. I gde je sad ovde kraj vašeg imanja ovako? Jel vidite onaj šumarak dole? Eto to je, tamo je kraj i tamo je jedna okretnica za vozić vešte dole. A ovo, kažem, sa desne strane ovdje je pašnjak, dole ima malo voćnjaka. I tako lepi pogled ovdje. Kakav je ovo pokrivač na krovu? Ovo je kameni pokrivač, znači to su kamene ploče, imaju dosta grafita u sebi, znači identične su. Ove kuće su, tamo u gori su pokrivane, tako ova kuća je negde od Arilja, gore desno jedno selo, ja ne mogu se sada setiti tačno kako se zove. I oni imaju tamo majdan gde kopaju tu ploču, cepaju i pripremaju za pokrivku. Ovo je, verujem, tradicionalan način kako se nekad ograda pravila. Jeste, da, to je truće pleteno. Malo da zaštiti cvijeće, ljudi kad šetaju hoće malo i travicom da idu, a i estetski lepo izgleda. Kako reaguju gosti kad uđu u kuće? Jako prijatno. Jako prijatno. Iznenade se prvo taj miris tih starih greda koji se osjeti kad se uđe unutra i ljudi koji prespavaju ovdje kažu da je nezaboravno. Jako se odmore. Valjda to drvo, priroda. Nema duhova. Nema. Bar se do sad se niko nije žalio. Iako ima, ono su dobri. Da, baš tako. Odakle je ona? Ona je iz Devića. Kažem, okolina Golije. Nešto je malo modifikovano. Znači, ove terase nisu bile ovakve kakve jesu. Dodali smo ove tremove, ali pogledajte te grede, to je hrastovi. To su grede koje su opani ovaj ključ. To se sve testiralo ručno sa testerama i to je cijela priča kako se ljudi uopšte donosili do kuća. Većina kuća se radi od čamovine, pošto je tako i podneblje, a ovo je urađeno hrastovine, vidite kakve su ove grede. To je 30x30 grede. Ona je u unutrašnjem delu identična, mi smo dodali ovaj gornji deo zbog kreveta, ali je, osjeća se taj duh starine. Naravno, prilagođeno je malo modernim vremenima i zahtevima. Apsolutno, da. Apsolutno, imamo 2 ležaja na spratu, ovaj deo isto može da se koristi kao leže. Kupatilo naravno kao što je, ima tuš kabine i ono da ne duramo previše, ovdje džakuzi kada ne bi baš pristojale. A lepa je hladovina unutra. Da, evo nema klime ovdje ne radi, ali je hladovina izvrsna. Upravo što su prirodni materijali. Ovo su hrastove grede koje idu vani, one su negde 8 do 10 debljine, tako da same su one izolacija, mada smo mi postavili još rigips neke ploče. Prilagodili smo da može biti čisto i da može lakše da se održava i za goste i tako. Kakve su zime ovde kod vas? Poprilično oštre, pogotovo u zadnjih par godina baš izuzetno oštre, ali je zimi još lepše nego leti. Lep je pogled dole na ovaj deo i kad pada sneg u ovom ambijentu je sve lepo.
bilo koji posao čovjek kad radi, ako ga voli, ako ga radi iz ljubavi, mislim da je zagarantovan uspjeh. Sve opet zavisi koliko čovjek očekuje. Ako ja očekujem danas ovdje da bude 500 ljudi u šetnji ili šta, onda sam već u problemu. Ali očekujem jedan fin, miran posao, gdje će doći porodice, gdje će biti srećni, i onda sam srećen i ja, i to je to. Liči na Bodinsko jezero. Pomalo. Pomalo, da. Pa ovaj prirod dole, ovaj mali, vidite, ovo su specifični prostori, podsjeća malo na sedlo, ovako, kraški su, u stvari, ovaj prostor, ova zemlja jako ilovača, ona crvena, i ona je voda nepropusna, tako da sam iskoristio, ovdje sam uradio jedno jezero, drugo, i napunili smo vodom i to sada drži, malo ponekad dodamo i deluje lepo. A kakav je kraj, kakva je okolina? Ko živi oko, čime se bave ljudi? Ljudi se bave poljoprivredom većinom, znači stočarstvo, malo voćarstva, ovo ljudi što imali, malo ima, verujte. Ja kažem, ova sela pred nas, neke 20 kuća možda bilo je u jednoj mali, ajde nazovemo tako, ili gredi. Ja kad sam došao ovdje prije 27-8 godina, svud se radilo, čuli se traktori, bilo je lepo, sada niko. Sve, kažem, evo, od tih 20 kuća da li mi može jedna, a ovo je sve zatvoreno. Neoženjenih, neudatih. Pa ima ih, ali najviše ima praznih kuća, da je bukvalno nema nikog. Kao što su kuće ovdje? Evo, na kuću dobre, znači sa pratećim objektima, sa možda 2 do 3 hektara zemlje, do 10.000 eura može se kupiti. To je cijelo domaćinstvo faktično. Ali ima mušterija, pita neko. Slabo. Nešto može pored puta ovoga, to što pored magistrale i može se prodati, ali ovo što se više dublje ide u sela, slabo. Dobro, kaže naš narod da se u kafani sve čuje kao i kod berbera, kod frizera. Šta kažu, šta čujete, zašto je to tako? A nema sigurnosti, ljudi, glavom bez obzira, ružno rečeno, ali idu u grad, tamo će da žive od one minimale, ali neće se vratiti u selo, jako je može sve uslove da živi dosta bolje. Šta će? Imate li naslednik? Imam čerka mi je udata, imam 3 unuke, 2 bliznakinje, jedna je ova najstarija, 6 godina. Čestitam. Hvala. Hoće nastaviti ovaj još posao? Ne znam, trebalo bi, nismo na tu temu razgovarali onako otvoreno, ali ovo je posao koji je razrađen, posao koji ima sigurnost. Kako će oni prihvatiti, da li će prihvatiti, stvarno ne znam. Ja ću od sveg srca voleti da to nastavi, tu tradiciju, sad na njima da odluče. Veliko imanje, dosta je zahtevno. Koliko ljudi ovo mora da održava? Jako malo. Supruga, ja, deca se ponekad uključe, zeti on tu, uključi se malo s nama, ali treba, imamo uvijek po 2-3 radnika koji su tu, ako se nešto radi, malo veće. Ste vredni? Pa jesam. Ako je to za pohvalu, ali... Šta se dešava ovdje u okolini? Vidim da ste uredili ovaj deo Bagrenjaka. A da, to je prostor za roštilj, ljudi malo sednu, roštiljaju tu, obično vikendom dođu porodice, prošetaju, malo tu sede, da lupecaju možda neku ribu, pa spreme je tu ili donese svoje roštilje i spreme i tako. Ste poribili ovo jezero? Jesmo, normalno koliko je moguće, s obzirom da su to mali objekti, ali ima šarana, kilo i po. A za decu kad izvuče tog šarana od 1,5 kila, pa to je sve. Imate li neku priču za goste kad dođu? Šta im pričate? Pa to obično to je priča kao sa vama. Šta vam još nedostaje ovdje? Želeo bih da djecu odvojimo od puta, od buke, od svega ovoga što se dešava i zato smo sad uradili ovaj prostor, vidite što posle dole i želim da napravim tu jednu jako dobar prostor, gdje će moći djecu da odbacim dole, da bezbrižno se igraju neki par sati i da roditelji dođu po njih ili da budu sa njima, nema veze, ali da budu obezbeđeni što tiče saobraćaja i bilo čeg loše. A kako reaguju deca kad dođu iz urbanih sredina u ovaj vaš prostor, u ovaj muzej, kada vide ovakve građevine, kada uđu i osjete tu taj duh prošlosti? U prvom momentu se jako slabo snalaze. Sve mi je to interesantno, ali sad i roditelji, puno roditelja ne zna ni da objasni ta oruđa čem se služe. Onda sam tu ja malo da pripomognem, a onda kad se opuste, kad se slobode, onda je to stvarno ovako doživlje pravi za njih. Ja bih sada možda prebacio temu i na kompjutere. To mislim
deca danas ne žive onaj život kako treba dete da živi, stare djetinje, život koji smo proživili možda mi. Previše su bazirani na internet, na ono sve što se tamo dešava, na te virtualne igre, a ne na pravu stvarnost. I to se primeti i ovdje. Teško se snalaze u svemu ovom, bar ono u početku. Evo nas na samoj granici, na međi vašeg imanja. Verovatno ovaj krajolik je drugačije izgledao pre nekoliko decenija. Jeste puno drugačije. Ovaj potok, kada ne možemo reći reka, to je potok, on je bio živ. Inače, ovdje su bile dve vodenice. Jedna je bila ovdje, to do 70. godina, i jedna je bila negde na krivini gore, možda 100 metara odavde. A sad deluje sablasno. Doduše, bilo je vode do predno mjesec dana i zimi je ima, kad se topi sneg. Ja sam pokušao da zadržim, pošto sam uradio malo brane, ali sam zakasnio. Kažu da mostovi ćuprije obično spajaju. Koliko ste vi spojili prošlost i sadašnjost ovde na vašem imanju? Pa eto, moja želja je da uradim jednu vodenicu ovde. Mislim da će ova vodenica raditi ovde bez obzira, čak sam spreman da vučem vodu od kuće gore, pošto imam jako dobar izvor, da dovučem ovde, napravit ću rezervoar, pa ćemo napraviti vodenicu. Šta ćemo mleti? Mlećemo, bit će pšenice za toliko. Biće pšenice, kukuruza. Ima li heljde? Ima sve ljudi ovde i jako dobro uspeva. Čudno heljda hoće nadmorsku visinu malo više nego što je ovde, ali uspeva i ima je. Tako da ovih dana ne meljem, zato što je tek ovršena i vlažno je, ali u naredni mjesec dana nećemo je gore u onoj vodenici. Dok ne uradimo ovu. Možda će neko pitati koje je doba godine najlepša ovde? Jesen i proleće, ali jesen je lepa, zato što ima boja, sad, kažem, samo Gospod može tako da stvori. List ovaj kad požuti, kad počne da pada dole i kad počne prve jesenje kiše, tada je najljepše. Kad spomenu ste stvaranje, da ste u prilici, da li biste nešto slično stvarali opet? Bih, ali ne znam da li ima snage. Malo gaze godine, a ipak je to veliki posao. Ja imam ljubavi za sve ovo, da ne bi ovo ne ličilo na ovo na što liči, ali verujte, puno rada i truda treba za sve to. A otkud ime Kneževa večera? Asocira na Kosovo. A restoran koji smo otvorili, ono kako ćemo dati mu naziv, i nosi naziv Kneževa večera opet po Kosovu, i onda adekvatno je da bude i Kneževi konaci, ovaj drugi prostor. Malo vezuje, sve ovo vezuje me za prošlost, pa čak i naziv. I za ono dvorište. Jasno.